Gledanje ovog programa omogućava vam je specijalna bolnica Sveti Vid. Počinje rubrika Protezanje. Naš gost Dragoslav Jovanović danas za vas priprema jedan zdrav, rekla bi se niskokaloričan i uobičajen ručak kada su u pitanju srpske porodice, mada moram da kažem da se ne priprema toliko često, a trebalo bi, Dragoslave, zato što se radi o jednom pre svega zdravom obroku koji se priprema na relativno jednostavan način, a mi ćemo danas pokazati jednu zdravu verziju pripreme pastrmke i blitve. Sipat ću u posudu prvo vodu. Pola litra vode. Dakle, mi zbog ekonomičnosti vremena sada radimo najbrže što možemo. Sve ovo vi možete raditi i u vašim kućnim uslovima lagano i bez žurbe. Apsolutno. Evo ovako, znači u prvi nivo ćemo staviti krompir. Rekao sam, znači on jeste najtvrđi. Evo sad vidite i sami da to je zaista sve brzo. Krompira možemo da stavimo i više, ja sam ovde prosto stavio... Pa da, naravno, samo malo radi prezentacije. Da, evo, ovo, inače možemo pola kilograma tu staviti, stavit ćemo je sada poklopac. Umeđu vremenu ću da stavim ovaj drugi deo, odnosno treći deo. U njega ćemo staviti pastrmku, znači koja je sveža i očišćena. Znači ništa ne čistimo, zato što u samoj koži, jel, nalazi se i soli, nalazi se mnogo toga, naravno to nećemo jesti, to ćemo posle da očistimo. Ali će ta koža da ispusti upravo to. Upravo, da, iz tog razloga. Idemo još jedan nivo, znači i ovdje ćemo da stavimo blitvu koja će samo jedan minut da bude tretirana. Umeđu vremenu, šta možemo još da uradimo? Možemo da iseckamo, da pripremimo, i to ćemo sad isekirati, dodat ćemo maslinovo ulje, dodat ćemo limun i posle možemo da prelijemo. Znači ja sam je namerno stavljao celu. Da, pa što to ostaje u listovima, međutim je seckaš. Da, iseckaću je malo da se lakše ovde sjedini. I ovaj... Evo, napravit ćemo ovako. Klasično krompir salatu sa blitvom, dobro. Da. Dobro. Postoji neko pravilo što je riba manja, da je bolja, jel? Stvarno? Znači, da. Pogotovo kada su morske ribe u pitanju zbog olova. Znači oni veliki porcijaši u stvari nisu preporučeni, koji su u stvari najskuplji. Da, upravo to. Znači ovo je stvarno jedna velika porcija zdravlja koja nije skupa. Dovoljno skrova, ugljenih hidrata, znači apsolutno svega. Uneli smo sve što je potrebno. Ovo je sasvim dovoljno za jednu četvoročanu porodicu. Obilje vitamina, minerala, što je najvažnije ukusa, bilo vam je potrebno 15 minuta i zaista vrlo malo novca da obradujete sebe, svoja čula i svoju porodicu. Vidimo se sutra. Gledanje ovog programa omogućava vam je specijalna bolnica Sveti Vid.